Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji gledatelji. Dobro došli u Filmske vesti. Ovde vaš filmadžija, da, tako, ovde vaš filmadžija. Imam nekoliko vesti, imam jednu strašnu vest koju ću da ostavim za kraj. U pitanju je jedan glumac koji, nažalost, više nije sa nama. Nesreća se desila, verujem da ga mnogi od vas znaju, većinom ove starije generacije, mislim, ja sam 89. tako da, da, mi ga znamo. Idemo dalje. Prva vest za danas koju želim da podelim sa vama jeste dugo očekivani film Mela Gibsona. Da, tako je, u pitanju je Vaskrsnuće Isusa Hrista. Tako se zove novi deo filma kojeg ste vi verovatno gledali, Pasija Hrista, i počinje snimanje u avgustu i to nigde drugde nego do Italije. Tako je, u Italiji će početi snimanje i verujem da će film da bude potresan za sve nas, kao što je i bio Pasija Hrista. Idemo dalje. Ne znam da li ste čuli, ne znam da li uopšte znate za ovog glumca, vi mlađi, ali glumac Michael Douglas je napunio 80 godina i odlučio je da se penzioniše. Da, tako je, Michael Douglas više neće snimati filmove, čovek je u penziji, ima jako dobrih filmova, njegovih preporučujem da pogledate, posebno one starije, ono Potraga za dijamantom ili Lov na dijamant, kako već. Prebrutalan film, ja sam odrastao uz taj film, tako da sve tople preporuke, a da, glumio je i u Ant-Manu, da. Zatim Alan Ritchson, ne znam da li znate za glumca, ali glumio je u seriji Reacher, mnogo dobra serija, ne znam da ste gledali, Amazon Prime je finansirao tu seriju, je u trci da glumi nikoga drugoga nego da mogu omiljenu superheroja, u pitanju je Batman. Da, ja verujem da će on glumiti Batmana jer se tu nešto klima, Gunn, koji je producirao inače Supermanov film koji još nisam gledao, spremam se da odgledam, je komentarisao da je veliki fan rada Alana Ritchsona i ja bih volao da ga vidim u ulozi Batmana jer lik je ogroman. Zatim, ne znam da li ste čuli, ali u pitanju je jedan bečki producent koji je odradio film Kvadratne oči. Sad, taj film Kvadratne oči, u stvari, prava na film Kvadratne oči, ako sam ja razumeo, i prava na film Linija želje ili tako nešto, dolaze jednostavno od Daneta Komljena, ako sam dobro izgovorio, ako nisam, izvinite, stvarno, ja mislim da je u pitanju Dane Komljen, odradio je prebrutalan film i bečki film Kvadratne oči. Wouter Jansen, da, upravo Wouter Jansen je stekao međunarodna prava na taj film bosanskog producenta Daneta i svaka čast, film će biti prikazan, ako se ne varam, u Njujorku. Film Linija želje se inače radi o liniji između realnosti i nekih nemogućih nadprirodnih stvari, kao što su bajke ili neke nadprirodne stvari, dosta strašne, jel tako? Ovo je nemoguće, ali film Lilo i Stitch su zaradili preko $1 bilion. Ne znam kako je to moguće, kako su uspeli, ali su uspeli, jednostavno, film je uspeo, jedan od jako retkih Disneyevih filmova koji su bili uspešni. Zatim, producent koji je uništio nekoliko franšiza, producirat će film Sudija Dredd. Taika Waititi, da, tako je, će producirati film Sudija Dredd, jedan jako dobar strip lik, ne znam da ste gledali verziju sa Sylvester Stalloneom, imate isto tako verziju o ovom glumcu koji glumi u stvari sada Johnny Cage u Mortal Kombatu, preporučujem. Njegova verzija je mnogo bolja od verzije Sylvester Stallone, koji je skinuo inače tu kacigu i morao je da pokaže svoju facu. Inače, Sudija Dredd nikada ne pokazuje svoje lice u stripu i niko ne zna kako on izgleda i glumac koji je glumio u Mortal Kombatu je upravo to uradio u celom filmu, znači nije pokazao svoje lice, ostao je u karakteru i odradio to kako treba, dok Sylvester Stallone je uništio film skidajući masku, ili ti kacigu. Snima se film The Legend of Zelda. Da, tako je, Legenda Zelde. Znam da će gameri ovo moći da cene i da nadaju se ovom filmu da bude nešto prebrutalno. Inače, mnogo spekulacija je bilo što se tiče glumaca za ovaj film. Da li će da glumi ova nemačka travestita Zeldu ili će da glumi neka druga ženska. Međutim, uloga je otišla je glumici Benjamin Evan. Nemojte uopšte me pitate zašto su u pitanju muška imena, devojka je u pitanju, mlada cura, i verujem da će da iznese ulogu jako dobro.
Glavna muška uloga je Bo Branson, isto jedan jako mladi glumac. Nadam se da će osvojiti srca publike i da će film doći na svoje. Eto, Nintendo kuća radi nešto, ne stoji u mestu. Isto tako se priprema film Nintendo kuće Donkey Kong, tako da imali smo Super Marija, sprema se drugi deo koliko sam čuo i ovaj put ćemo dobiti Donkey Kong film. Da, tako je. Sad ne znam da li ste čuli, ovo je ona tragična vest. Malcolm Jamal je glumac koji je glumio u seriji The Cosby Show. Da, tako je, Cosbyjev show, ona porodica, afroamerička porodica, komedija je u pitanju, znači super serija, vidi, mi starije generacije smo odrasli uz tako nešto i da, ova vest je tužna zato što je Malcolm preminuo u svoje 56. Da, varam se, u 54. bio je na moru sa svojom porodicom i u toku plivanja, ne znam stvarno što se desilo, ne znam nikakve detalje, jer nisu nikakve detalje iznali na internetu, tako da znam jednostavno da se udavio čovek, nažalost, ali da, glumac nije imao neke druge filmove ili ti serije, ovo je ona po kojoj je on najpoznatiji, tako da nažalost, izgubili smo jednog veoma dobro mladog talenta koji, u stvari nije ni koristio nešto svoj talent, ali ostao nam je u srcu zbog serije The Cosby Show. Hvala vam što ste bili sa mnom i što ste poslušali vesti sveta filma. Pozdravljam vas Filmadžija, bacite subscribe, bacite like, hoću da vidim komentar, hoću da raširite ovo malo, da ljudi čuju za mene, bre. I čujemo se. Peace out.